Dobar večer, dobro nam došli Gradske priče, večera se bave sportom. Moj kolega Nemanja pre par dana imao je fantastičan prilog i iskoristit ću njegovu najavu jer najbolje oslikava onaj deo priče koji ćemo večeras ispričati ovde kod nas. Pričamo o fudbalu, pričamo o golmanima, inače o stanju u sportu, a Nemanjina najava je pre par dana glasila ovako. U analima Niškog Radničkog kao jedan od najboljih golmana ostaće zabeležen Dušan Đokić. On je jedini Nišlija uz Drambu i Vladu Đorđevića koji je osetio slast igranja fudbala u najfudbalskijoj zemlji na svetu, u Brazilu. Đokić je trenutno u Radničkom zadužen za trening čuvara mreže. E, večeras naš i vaš gost, Dušan Đokić i veliki, budući veliki čuvari mreže sa nama i vam u studiju, Ivona Nikolić i Veljko Milenković. Dobroveče svima, dobro nam došli. Dobroveče, hvala na pozivu. U potpisu ovog priloga smo rekli da mogu da vratim vreme na početak, sebi bih rekao, budi strpljiv. Jel to poručujete sada kao trener golmana ovim mlađim generacijama? Naravno. Dobar rad i strpljenje daje rezultate. Da kažemo dakle da Ivona igra trenutno za ženski fudbalski klub Mašinac, a Veljko za Radnički, je li tako? Imate te ambleme, boga mi ponosno ih nosite, je li da? Da. Koliko je teško biti neko ko trenira sa Dušanom? Kakav je Dušan trener? Odličan, po meni, super. Šta to znači? Pa, ima dobro rad sa decom. Ne viče na vas? Ne. Ne? Sve lepo kaže? Da. Je li ima razlike u radu sa dečacima i devojčicama? Ne. Ne? Je li bolji sa devojčicama? Pa... Onako, onako. Šta kažeš ti? Pa Dušan kao trener, kod njega su treninzi energični, izvlači iz nas maksimum, profesionalni i tako možemo da postanemo dobri čuvari mreže. Naravno. Koji čuvar mreže bi ti voleo da budeš? Kao koji? Pa. Pa. Kao Zomer što igra za Borussia Mönchengladbach u Nemačkoj. Bravo, a ti? Kao Milan Borjan. Kao Milan Borjan. Imaju dobre idole, Dušane, šta kažete? Dečica su dobra, poslušni su, jako su vredni. Mislim, cilj akademije sa kojom sam krenuo da radim je pre svega da stvaramo dobre ljude i dobre čuvare mreže. Tako da ja sam zadovoljan i potreban je neki period duži da savladaju sve tehnike i svu čaroliju golmanskog zanata da bi bili dobri golmani. Kako ste odlučili da postanete trener golmana? Pa već pri kraju svoje igračke golmanske karijere odlučio sam se za ovaj poziv. Fudbal je velika strast u mom životu. Ja živim fudbal. I negde nisam želeo da stanem sa tim poslom i odlučio sam se da svo znanje koje sam kao igrač, kao golman skupio, prenesem na neke nove klince. A kako je izgledalo to znanje i iskustvo koje ste stekli čak u dalekom Brazilu, između ostalog? Između ostalog, bilo je tu puno klubova u kojima ste igrali širom sveta. Da, igrao sam na tri kontinenta, između ostalog i desio se i Brazil. Brazil je veliko iskustvo, neka druga dimenzija u odnosu na Srbiju, na Evropu, kao i u razgovoru sa vašim kolegom. Već sam napomenuo da su igrači vrlo daroviti, čarobnjaci sa loptom. Po čitav dan su posvećeni fudbalu i to je glavna preokupacija u Brazilu. Samba i fudbal, to je broj jedan. Karneval u Rio verovatno je neostvarena žena mnogih Evropljana. Pa imao sam priliku da budem i učesnik karnevala, ne samo posmatrač, tako da je to isto veliko iskustvo. Veliko iskustvo. Po čemu se razlikuje rad sa, inače generalno u fudbalu, pa i sa golmanima u Brazilu? Uzimam Brazil za primer zato što je to upravo zemlja fudbala i sambe. U čemu se razlikuje u odnosu na rad kod nas u Srbiji i recimo u Evropi ili nekim drugim klubovima gde ste bili? Nema tu puno razlike. Svakako da postoji
ta latinoamerička škola fudbala i naša evropska ovde, ali generalno radi se o nijansama. To je tu negde. Je li oni posebno rade sa golmanima? Naravno. Postavljam, da. Naravno, radi se, fokus je više na pesku, gde su treninzi dosta teži, dosta naporniji, ali generalno to je to. To je to. A sa ovim klincima kako radite? Koliko ima polaznika u vašoj školi? Kako radite? Kako su podeljeni? Pre dve godine sam otvorio školicu golmana, međutim to se pretvorilo u baš pravu akademiju, gde ima i profesionalaca iz čitavog regiona, istočne Srbije, Leskovac, Prokuplje, Varvarin, većina dece je iz Niša i mogu vam reći da sam jako zadovoljan kako je to krenulo da raste. Broj polaznika u ovom trenutku je oko 25 golmana, oko 25 svih uzrasta, od 7 do profesionalaca. Lako je raditi. Dešava se da nekad bude i vike i kritike, ali naravno i pohvale kad oni to zasluže. Po čemu se razlikuje rad sa muškim u odnosu na ženske selekcije? Pa devojčice su nežnije i sam pristup sa devojčicama mora da bude onako malo blaži. Ali generalno ja radim jako, jako energično i nema tu popusta. Nema tu popusta. Nema popusta, jel? A šta znači energično? Koliko traje trening? Šta je najteže na treningu? Pa traje oko sat vremena, sat i po. A najteže je to udarac od zid, reakcije. Kad trebamo da ustanemo sa poda i onda da dobijemo loptu odmah brzo. Uspevaš u tome? Da. Je li to mnogo teško? Pa onako, pošto ima tri puta moramo to da legnemo u položaju skleka i onda moramo da ustanemo da bi uhvatili loptu. Meni to izvuči, kad mi kažeš zvuči mi teško, a još kad treba da se izvede, boga mi, nije lako, jel? Jel nije? Meni je teško kad smo na terenu i kad pogrešimo vežbu, kad trebamo da trčimo skroz do drugog gola, sprint pa nazad. Ko greši najčešće kad? Je li imate neke dežurne grešnike koje redovno grešimo? Pa nemamo. Nemamo. Je li to kazna znači? Jeste. I to najteže pada? To. Neki put iz klekovi. Neki put iz klekovi. Kad smo sami. Kad ste tu sami? Da. Dobro. I onda se vi šta, trudite da bude što bolje? Radimo što bolje. Da ne bude, da ne dođe do toga, da radimo s klekovi ili da trčimo. I šta vam to govori da je timski rad? Pa da se timski rad isplati. Isplati? Najvažnije. Je li to najčešće poruka koju im dajete lekcije, da je taj timski rad presudan? Ipak njih ima puno na terenu, a golmani su prilično važni i usamljeni su u celoj toj priči. Pa naš posao je takav golmanski da vrlo odgovoran, specifične pozicije u timu, svaka greška je vidljiva i mi nemamo pravo na grešku. Od malena ih učim da moraju da drže maksimalan fokus, maksimalnu koncentraciju na svakom treningu, na svakoj utakmici, da se broj grešaka svodi na minimum. Tako da, za sada su dobri. To je zapravo najbitnija karakteristika golmana, zato što ovamo 10 ljudi trče zajedno. I svi oni imaju pravo na grešku, osim golmana. Osim golmana. U kom trenutku si ti htela da postaneš golman? Kako se to desilo? Gledala fudbal, šta je bilo, pa si rekla, bit ću golman. Pa i to, a i brat od malena, on ide na igralište da šutira na go i onda uvijek ja na go. Uvijek me stavlja da budem golman i od tada mi se zasviđa. Ajde da si ne bi igrala fudbal, stavim na go. Da, stavim na go. I meni se od tada zasviđa. Da, koliko godina već treniraš? Ja 4. 4? Da. Dobro, a ti? Pa ja već 3 godine, ali kad sam krenula da se bavim već golmanama, bio sam igrač sa 7. Kad sam počeo 7 godina treniram, a od 8 sam postao golman. I što si odlučio da postaneš golman? Pa nekako me želje uhvatili da sam u utakmici kad sam gledao koliko golman zahteva, nekako veći rada i ne nabijaju ti mnogo tenziju, kako da kažem.
Jel te nije strah kad si sam na golu? Oni svi tamo trče i jure da li je bolje odbran ili je bolji napad i na kraju ta lopta stigne do tebe, jel ti nije problem? Ne, samo treba smireno, bez trema i to je to. A jel imaš ti tremu? Ne. Ne, nema. Isto tako, kao smireno, bez treme. Dobro ih učite? Pa, trema je... Postoji pozitivna trema i ona negativna. Mislim da bi svaki sportista trebao da ima neku dozu treme. To je ono što nas drži u koncentraciji, drži nam pažnju. Tako da, ja sam zadovoljan. Zadovoljan sam decom. Je li teško raditi sa decom? Koliko je teško današnjim generacijama okupirati pažnju? Oni su deca na klik. Sve su naučili brzo, njihovi životi se potpuno razlikuju i od vaših, od mojeg, pa tek posebno. Koliko je teško raditi sa njima i držati njihovu pažnju? U današnjem vremenu gdje je sva ova tehnika koja im daje mogućnost da igraju igrice, da su na internetu 24 časa, mislim da što se tiče sporta nije baš pozitivna strana. Deca po čitav dan sede kući i nisu fizički aktivna. Ta neka fizička aktivnost je potrebna, da li je to rekreativno ili profesionalno, ali svakako mislim da za mlade ljude je potreban sport, potreban trening. Kako ih motivišete da im držite pažnju? Sat vremena traje trening, je li tako? Uglavnom, u tom uzrastu sat vremena, da. Dobro. Sat vremena jednom, dva puta nedeljno. Šta im je glavna motivacija? Kako radite sa njima? Evo, naši gledalci su imali prilike da vide i deo vaših treninga. Imamo tu još snimak. Možemo sad da prokomentarišemo. Mi gledamo ovde kako izgledaju vaši treninzi. Šta je ovde presudno? Fizička spremnost, koncentracija. Znači, šta god vi kažete njima, oni moraju vas da prate i da slušaju. Je li teško raditi sa klincima na ovakav način da vas oni prate i slušaju? Ovo je ipak fizički i zahtevno. U nekom početnom periodu mislim da je gimnastika jako presudna. Počinjemo od toga da uče kolut napred, kolut nazad, neke upijače, zvezde i tako to. A onda prelazimo na to da se rade neke tehničko-taktički detalji i ozbiljnije stvari. Evo, videli ste kako teku ovi treninzi. Je li vam ovo teško? Kako ovo izgleda sada kad gledamo? Pa neki treninzi su iskreno, ima da budu lakši, ali u suštini u Akademiji Mr. Keeper su treninzi jako profesionalni i teški za rad. Šta je najteže sada od ovoga što smo videli? Dakle, ti si mi rekao malo čas, tebi je teško ono da skočim? Reakcija. Dobro, tebi? Pa ne znam, u suštini naviknemo se na neke vežbe pa nam ne budu teške kao na početku kad smo ih prvi put upoznali. Šta ti je bilo najteže kad si počeo? Pa oni skokovi, skok mi je na početku bio malo slabiji, ali vremenom se to poboljšalo. A jel i ti treniraš, jel i ti isto ovako kao ovi momci koje smo sad videli? Pa da, ali u suštini... Meni je ovo mnogo komplikovano. Pa jeste, ali u suštini mi dobijamo malo lakše neke vežbe zato što su oni već prvi tim i profesionalci su. A nama trener daje podršku u tome da bolje radimo, kako je tako. Da, i je li on trenira zajedno sa vama ili vam samo priča šta treba da radite? Ovo je manje sada komplikovano, ali ono malo čas što smo vidjeli, baš je teško. Je li tebi teško ovo? Pa i nije, to je samo reakcija. Ovo nije? Da. To je reakcija... Samo okret. Da, samo okret. To da bi znao kad se nešto desi, da se okreneš kao čovjek i da dočekaš loptu. Zapravo, to vam je i najveći posao, je li tako? Evo, gledamo još malo kako izgledaju ti treninzi. Baš je interesantno. Što kaže vaše društvo? Pa, podržava nas u tome što radimo. Neki se i dive tome, u stvari, kako to izgleda, kako mi radimo i kako oni rade. A kad se igra fudbal u školi, jel si na golu?
Pa uglavnom da, ali neki put nastavnik ne daje da se igra futbol ženski sa muškim. Dobro, zato što nema dovoljno devojčici ili zašto? Pa da se ne bi povredili, na primjer, da mene ne povrede muškarci. I neki put nema devojčica uopšte za futbol. Zainteresni za futbol. Da. Koju ti školu ideš? Ivan Goran Kovač, Niška Banja. Niška Banja, a ti? Ja u Ratku Vukićević, ovdje na Paliluli. Na Paliluli, da. I redovni ste na treninzima. Da. Tako, da. A kad igrate futbol u školi? Ja inače igram. Da ne dođe neke povrede, da stanem na gol, pa da ne zgodno padnem ili da se udarim, pa lakše mi da igram. Aha. Jel vodite računa i o tome da se ne povredite u školi, ili tako? I to je bitno. Da. Zbog igranja u tim. Da. Ti igraš za koji tim? ŽFK Mašinac. ŽFK Mašinac, to su koje? To su ove najniže selekcije? Da, najmlađe. Najmlađe, a ti? Ja sam ŽFK Radnički Niš. I isto najmlađe selekcije, je li tako? Da, Petlići, da. Petlići. Kako izgleda, recimo, rad? Ti treniraš jedno sa Dušanom na treninzima, a kad odeš na trening sa svojim drugarima, klubski, kako izgleda to? Koliko se to primenjuje, to što ti radiš na ovim treninzima? Pa veliko primenjivanje. Što se mene tiče, ja sam vrlo zadovoljan treninzima kod mog trenera, ali lakše, mnogo više primenjujem kada su šuterski treninzi na klubskim, pa mogu da primenim nešto što smo radili sa Mr. Kiperom. Što je Mr. Kiper? Akademija Golman. Aha, dobro. Moraš da mi daš neke smernice. Ne znam šta je Mr. Kiper. A šta su šuterski treninzi? Pa kada igrači šutiraju na golu. I ti si tu na golu, radiš svoj posao, da? Kako tebi idu ti šuterski treninzi? Odlično, meni se to sviđa sasvim. Juče sam bila na treningu i isto je to bilo šuterski. Gde je sad u ovom trenutku vaša selekcija? Jel se takmiče ove mlađe selekcije? Petlići imaju svoje lige? Imaju svoje takmičenje, da, svoje lige. Dobro. Ko su vam najteži protivnici? Filip Filipović. Filip Filipović je odakle? Iz Niša. Iz Niša? To vam je, ja znam vam, ovaj Spartak je, on je prvom timu, najveći konkurent, Spartak i Zvezda, ako se ne varam. Spartak je. Spartak je ipak, da. I Mašinac poprilično dugo vode borbu za prvo mesto, je li tako? Da. A vama ko su najveći rivali? Trenutno su nam svi teški zato što igramo se godinu dana starima od sebe. Pa da, pa ne možemo da se suzdržimo. Samo što smo krenuli da igramo na celom terenu, pa dok smo se priviknemo malo. I ko je bolji? Pa mi smo među zadnjima na tabeli, ali... Dobro, ima prostora, pošto ste najmlađi, da sledeće godine budete... Prvi. Prvi i najbolji. Koliko znači ta godina razlike u sportu? U tom uzrastu godinu dana je velika razlika. Motorički, fizički, svakako velika razlika. Dobro, i to se sad očigledno odražava i na njihovo mesto na tabeli. Naravno da da, naravno da da. Ali može da bude i dobar motiv da budu bolji. Slažem se, slažem se. Je li tako? Da, da. Pobedite ove koji su stariji od vas. Idemo kratko na reklame, pa se vraćamo ponovo u studio i nastavljamo razgovor sa našim gostima koliko je presudan stav roditelja i kako to izgleda u praksi, da li su nekad roditelji ambiciozniji u odnosu na svoju decu posle reklama EPP. Evo nas ponovo u gradskim pričama. Bavimo se sportom, konkretnije rečeno fudbalom. A još konkretnije golmanima. Naši i vaši gosti Dušan Đokić, trener golmana Radničkog i bivši fudbaler, Ivona Nikolić iz ženskog fudbalskog kluba Mašinac i Veljko Milenković iz fudbalskog kluba Radnički. Ja molim kadar na moje drage, pre svega manje goste koji su fantastični večeras. I rekli ste mi malo čas da volite da se takmičite, nema problema što se takmičite i sa starijom generacijom. Vas pitam koliko je komplikovano raditi sa roditeljima. Koliko su roditelji ambiciozniji od svoje dece? To je veliki problem u današnjem sportu, ne samo u fudbalu. U prilici sam da svakodnevno imam kontakt sa roditeljima i trudim se da maksimalno utičem na njih da budu dobri mentori, jer svako od nas u tom nekom
periodu života ugleda se na roditelje i roditelje je centralna figura u životu. Mislim da velika ambicija roditelja u većini slučajeva ne baš tako realna, dovodi do gašenja nekih karijera. To što neko odbrani ili odigra par dobrih utakmica, to ne znači da je on talenat. Put od nekog mladog dečaka, devojčice, do profesionalca je dugačak. Tako da strpljenje je neophodno, veliki rad i poseban tretman roditelja koji trebaju da budu tu, da prate i njihove želje i njihovu karijeru, ali na jedan suptilniji način. Jel dozvoljavate roditeljima da prisustvuju treninzima i utakmicama? Ja sam prepoznatljiv po tome da ne volim da roditelji budu prisutni na treninzima, ali je to teško. Teško je izboriti se sa tim. Zato što? To su neke navike koje su oni stvorili u tom klupskom nivou i onda dovode decu na trening i tu su, prisutni su. Je li ima dobacivanja roditelja? To ne dozvoljavam. Kad rade sa mnom, ja sam taj koji vodi trening, koji daje pohvale, kritike i sve što je potrebno. A kada se igra utakmica, je li dozvoljavate roditeljima? To vas ne pitam slučajno. Ja sam igram slučaja mama jedne golmanke bivše, do duše sada, već je velika devojka. I mi smo imali prilike da prisustujemo utakmicama mlađih selekcija u kojima su se roditelji svađali, gde je organizator tih turnjera bio primoran da u narednom kolu izbaci roditelje iz balon sale, zato što su roditelji ne samo zdušno navijali, to se već graničilo i sa bezobrazlukom, i ja mogu slobodno da kažem da su roditelji bili veći huligani nego huligani koje imamo prilike da vidimo danas. Neverovatna ambicija roditelja je dovodila do toga da se i vređaju ta deca i slalo je izuzetno lošu sliku, onda su organizatori u nekom trenutku sa punim pravom zabranili roditeljima da dolaze na te turnire i na te utakmice. Kako vi gledate na to kao neko koji je zaista prošao veliki razvojni put i danas radite sa mlađim selekcijama? Ja generalno nemam priliku da budem na utakmicama svih tih selekcija, zato što je moj posao specifičan i radim individualno sa golmanima. To je već problem trenera te generacije. Ozbiljan problem i mislim da ta neka samodisciplina i elementarna kultura koju donosimo od kuće treba da bude primarna. Koliko se to razlikuje od vremena kada ste vi počinjali da igrate fudbal, da postajete golman? Koliko su se vaši roditelji mešali, ono što su radili treneri? U tom nekom periodu 90-ih, kada je situacija u državi bila katastrofalna, kada se država raspadala i sve to, mi smo voleli sport, voleli smo iskreno fudbal, išli smo da se igramo i sanjali neke snove da postanemo uspešni sportisti. Nisu nas roditelji pratili, konkretno mogu da kažem za mene, nikad me otac, mama, niko od roditelja me nije vodio na trening, razvozio, vozio i sve to. Čekao na tribinama. Na tribinama, na utakmicama. Sam sam se probijao kroz karijeru i možda je to pravi put. Za razliku od danas gde roditelji... Nažalost, deci je sve dostupno. Najbolje kopačke, najbolja oprema... Uvek je tu mama ili tata ko ih dovozi na trening, odvozi. Kako to utiče na djecu? Imaju sve i mislim da to ne utiče dobro. Svako od njih treba da zasluži nešto, treba da se bori za nešto. Tako da, moj savjet roditeljima je da se malo povuku. Jel to može da demotiviše decu? U nekom trenutku, ako nemaju dobre kopačke, ako nemaju najnoviju trenerku, ako je to postao neki imperativ svuda, pa recimo i u sportu. Nažalost, tako je. U nekom periodu kad sam ja odrastao i kad sam se bavio
fudbalom, kao sada oni. Ja nisam imao najbolje kopačke, najbolje rukavice, bilo je teško vreme, doba inflacije, gde je stvarno bilo teško preživeti. I mislim da mi ništa nije falilo. Ja sam to voleo i uspeo sam da se ostvarim kao golman, kao sportista. U današnje vreme oni moraju da imaju najbolju opremu, što je pogrešno. Je li to dodatni pritisak na vas? Je li vi morate da imate najbolju opremu? Ne. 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 Što se mene tiče, meni ne treba vam ništa originalno, ono što danas gledaju deca Nike, Adidas, nego bitno je da imaš rukavice. Rukavice kvalitetne su, što cena, ne gledamo cenu, samo je bitno da gledamo sebe, kako branimo. Džaba mi imamo dobre rukavice, tehnika je, ne znamo, nula. Elementarna tehnika je nula. A i te rukavice se brzo iscepaju, ako si ja ne varam koliko god da se skupe i koliko god da koštaju. Da, i one se isto iscepaju, da. Isto se iscepaju, da. Jel to znači da u stvari bitno je da voliš fudbal, jel? Da. Da. Jeste. Sve drugo posle dođe samo sa sobom. Da. Zaista su sjajne deca još jedna potvrda da sport razvija pozitivnu stranu kod čoveka i taj dobar duh, evo i sad dok pričamo sa njima, ja sam njih sad prvi put srela, deca su zaista fantastična. Koliko sport pomaže oblikovanju dobrih ljudi negde u budućnosti? Previše. Primarni cilj je da stvaramo dobre ljude i to je ono što je najvažnije. Posle toga dolazi ta neka tehnička obuka i taktička obuka, ali pre svega stvaranje dobrih ljudi je broj jedan u ovom poslu. Koliko ima talentovane dece? Rekao ste mi malo čas, već ste prerastli u akademiju. Kakva su dece na ovim našim prostorima? Nisu svi Borjan, ali bi voleli da budu. Generalno, na ovim našim prostorima, Srbija, Balkan, ima puno talenata. Jedan od problema je taj što, recimo, Niš, koji je veliki grad i veliki centar, ima problem sa centralizacijom iz Beograda, gde nam svako malo talentovanije dete odlazi za Beograd. Talenata ima, ali mi kao sportski radnici trebamo da se malo više potrudimo da zadržimo tu decu u Nišu. Od čega to zavisi? Ko nam krade talent? Vratit ću se na roditelje. Svaki roditelj želi da svoje dete vidi u dresu Crvene zvezde Partizana. Svi žele da što pre odu u inostranstvo, da naprave neke velike karijere, a preko noći to tako ne ide. A vaša karijera u inostranstvu je išla kroz više klubova. Ja sada ne pogrešim nazive, malo su mi komplikovani za govor Botafoga, to mogu da kažem, ali... Duke, Deka, Šijas. Duke, Deka, Šijas. Da, malo je komplikovan. Pa Botafogo je klub iz Rio de Janeira u Brazilu. Veliki klub sa velikom tradicijom. Jedan od najvećih u Rio de Janeiro. Duke, Deka, Šijas je manji klub koji se isto takmičio u ozbiljnom takmičenju Copa Carioca, ali nije na nivou Botafoga. Tako da imao sam tu priliku i zadovoljstvo da osetim čari Brazila i to je veliko iskustvo za mene. Kako je tekla vaša karijera? Hajde sad malo. Ja sam dete Radničkog. 90. godine sam kročio prvi put na terenima Radničkog. Prvi trener mi je bio pokojni Rade Gibac, legenda Niša, legenda Radničkog. On je prepoznao talenat, golmanski talenat u meni i tako je sve krenulo. U to vreme Radnički stvarno imao dobru generaciju. Nije bilo lako izboriti se za dres Radničkog. Samo oni najbolji su bili u klubu. Tako da ta neka konkurencija zdrava kroz koju smo mi kao klinci prolazili je možda i napravila da dosta nas napravi ozbiljne karijere.
Posle Radničkog, vrlo rano sam, sa 16 godina sam ušao u prvi tim, sa 18 debitovao, baš se sećam te utakmice na Banjici protiv Rada. I onda je krenula karijera. Sve vreme sam bio pionirski, kadetski, omladinski, mladi reprezentativac Jugoslavije, Srbije i Crne Gore. Jedino nisam imao priliku da nosim dresa reprezentacije. To je negde neostvareni san, ali takav je život. Takav je život. Posle Radničkog, vratit ću se na pitanje, posle Radničkog sam otišao u Železnik. Posle Železnika Obilić, iz Obilića u Mađarskoj, Dunakanjar Vac, gde sam proveo lepih godinu dana tamo. Prijala mi je zemlja, prijala mi je liga, takmičenje. Zatim Brazil, Botafogo Duque de Caxias. Posle toga sam se vratio u Bosnu, bio u Veležu iz Mostara. Epizode u Metalcu iz Gornjeg Milanovca, Banatu iz Renjanina, Radnički Kragujevac, Taraz iz Kazahstana i to je bio kraj moje karijere. Koji deo će vam ostati u najlepšem sećanju od svega ovoga što ste sada nabrali? Pa svaki period je negde lep. Postoje lepe uspomene i negde malo manje lepe. Brazil je poseban zato što sam doživeo karneval, doživeo tu magiju Brazila. Mađarska mi je prijala fudbalski i u svakom tom smislu. Jel oni igraju najpribližniji fudbal našim ili ne? Da, Mađarska je u to vreme bila približna kao naša Superliga ovdje, tako da nisam imao problem prilagođavanja i bilo lako uklopiti se tamo. Bosna i Hercegovina, Mostar, prelep grad Alekse Šantića, Emine, Neretva, tako da nosim lepe uspomene iz Hercegovine. Kazahstan, zemlja stepe, ravnice, tako da bilo je i lepih i manje lepih. Sve je imalo svoju i dobru i lošu stranu. Tako je, tako je. Kakva karijera? Šta kažete vas? Odlična karijera, što smo rekli. Da. Šta bi ti volao da prođeš sada negde u životu? Evo, vidiš šta je sve trener prošao, je li imaš ti neki plan? Gdje bi sve volao da igraš? Pa za početak, pošto još imamo mi da radimo i da nas čeka veliki rad do prvog tima, ostao bi u Radničkom da pređem sve škole fudbala, pa kako prođe, kako dokaže vreme. Negde gde bi volao, u inostranstvu, na primjer, ima li neki veliki klub za koji bi volao da braniš? Pa ne bi ja baš veliki, ja bi tako negde po Nemačkoj, da ne bude Bayern München, Borussia Dortmund, nego tu neki malo manji klubovi. Zašto? Pa ne manji u suštini ani druga liga, nego u prvoj ligi, na primjer Eintracht Frankfurt, Borussia Mönchengladbach, na te klubove. Dobro, to nije tako loše. To je nije tako loše. A ti? Pa ja bi u Americi u nekom klubu nešto. Kako se drži američki fudbal u odnosu na evropski? Jel su one bolje? Jel pratiš ti ženski fudbal? Da. U ovom trenutku jel znamo ko su svetske šampionke? Beše Skandinavke dobro igraju fudbal. Skandinavke su vodeće u ženskom fudbalu, da. Naprimjer, tamo neko timo hladno, jel? Teško je s ovog juga otići negde u neku Skandinaviju. Rekla si mi, tebi je Borjan. Da. Dol, da, zbog čega? Pa, odlično brani, ono, na golu je pokretan, ono, ima lepe pokrete, ima lepo brani. I spasio nas je mnogo puta, jel? Da, jako. Mislim da je čovjek koji može da dobije ulicu bilo gde u bilo kom gradu bez ikakvog premišljanja. A ti mi reče, tebi je omiljeni... Filip Dujmović, došao sad u Radničkom, da. Dobro, i negde u životu bi volio da braniš tako kao on, jel? Pa da. On je još mlad, pa. Još je mlad? Da. 21 godinu. Ali stvarno, viš kako ja to ne pratim baš sve do detalja. Samo 21 godinu. Da, tako. I već ti je idol. Da. Ja mislim da on treba da bude ponosan na sebe pre svega. Jer je idol mlađim generacijom. Pa da. Za 10 godina jednog dana vi postanete veliki golmani i ja vas pozovem ovde u moju emisiju.
I hoćete doći? Da. Da? Da. Gde ih vidite za 10 godina? Osim u emisiji kad budu bili najveći golmani. Pa pozovem i vas kao trenera ponovno. Moja želja je da dotaknu zvezde, fudbalske zvezde. Ivona je super talenat i stvarno joj predviđam dobru karijeru. Velja je na dobrom putu, tako da moja želja je da ih vidim u dresu reprezentacije. Ja se nadam. Reprezentacija to je... Kruna karijere. Kruna karijere. Kruna karijere, da. Hvala vam puno što ste nam bili gosti večeras. Hvala vama. Ja se nadam da smo bar malo zainteresovali ove mlađe generacije. Šta bismo poručili, evo sada, gledaju vas vaši vršnjaci, šta bismo im poručili, jel da treniraju neki sport, da li da se jave, da počnu da treniraju fudbal ili bilo šta, šta bismo rekli? Pa bitno je da se bavimo sportom dok smo ovih godina, zato što na sport ne ispadamo iz forme, nismo, kako kažem, nemamo salce, pa uvijek moramo da se bavimo sportom, to nas održava i mišiće i razvijamo, kako kažem... Motoriku? Da, motoriku. I dobro izgledamo, jel da? Da. Bez obzira koliko godina da imamo, ako ima tu malo sporta, jel se slažeš? Da. I ti bi poručila isto svojim vršnjacima? Pa da, da. I devojčicama pre svega, šta bismo im rekli? Pa da se bave sportom, da budu aktivni. Zato što ćemo da budemo i zdraviji, a i na kraju krajeva, kad dođe ove moje godine, mora malo i da se vodi računa o svemu i o izgledu i o kilaži. Je li to poruka, dakle, za kraj? I mlađim i starijim generacijama? Bavite se sportom. Sport je lepa stvar. Izazov. Dobro je zbog zdravlja. Tako da, bavite se sportom. Da, i nije sve u novcu. Nije sve u novcu, da. To je zaključno. Kao što reče Veljko, džabe skupe rukavice i skupa trenerka ako ne znaš da braniš. Da. Vidimo se za 10 godina. Ako ne i pre toga. Zakazujem sastanak. Hvala puno što ste ih doveli. Hvala i vama što ste nam ispričali deo priče. Hvala. I što ste malo s ovih sportskih terena kod nas u studiju uspjeli da prenesete taj dobar sportski duh koji smo negde malo izgubili prethodnih godina. Eto prilike da ga vratimo večeras. Bilo je zadovoljstvo. Hvala i meni također. Večeras sa nama i vama. Dušan Đokić, trener golmana Radničkog i bivši fudbaler. Ivona Nikolić, ŽFK Mašinac i Veljko Milenković, FK Radnički. To su bili naši i vaši gosti večeras. Hvala vam što ste nas pratili, tvzonaplus.rs. To već znate, to je naš sajt za ove mlađe generacije. I Facebook, i Twitter, i YouTube. Zapratite nas tamo i ispratite sve što ste propustili prethodnih dana u našem programu. Tu smo na društvenim mrežama. Ostanite odgovorni, ostanite u Zonu Plus. Svako dobro, prijetno.